Pa pre svega moram da kažem da sam veoma zadovoljan jer vidim da ćemo za desetak dana moći biciklima ili pešice da komuniciramo od Telepa preko Adica, Veternika, Futoga sve do Begeča, što znači da će svi oni koji su ovu stazu, ovaj bend ovde koristili do sada kao pešaci, biti biciklisti, biti mnogo bezbedniji. U budućnosti će ne mali broj ljudi koristiti električne bicikle, električne skutere da odlaze na posao iz Begeča, iz Futoga i Veternika ovom trasom, jer će to biti i najjeftiniji, najzdraviji i najbezbedniji način. I zaista sam zadovoljan, zajednički smo uz učešće finansijskih sredstava i pokrajinske vlade i grada Novog Sada uspeli da evo još desetak dana privedemo ovu investiciju u kraju. Milan je rekao o planovima grada. Ja moram da kažem, kada je u biciklističkim stazama reči, da dodam da ćemo mi naredne godine realizovati, ukoliko nam to odobri pokrajinska skupština, izgradnju biciklističke staze od Petvoradina do Beočina sa rekonstrukcijom 4 stanične zgrade koje će biti stavljene u funkciju biciklizma, u funkciju rekreacije, u funkciju izdavanja i kroz ove mehanizme koje grad već ima, izdavanja bicikala za dakle, rekreaciju na toj stazi, i ona će takođe omogućiti da veliki broj ljudi, a sve veći broj ljudi se seli na sremsku stranu takođe električnim biciklima ili električnim skuterima, dolazi na posao do grada. Mi smo zajednički radili brojne druge investicije, neke završavamo poput kružnog toka kod naučno-tehnološkog parka ili kod promenade na Limanu 2, i ta će investicija biti gotova u narednih 30 dana. To je takođe zajednička investicija grada i pokrajinske vlade. Pripremamo se za druge brojne zajedničke investicije. Pokrajina radi puno na teritoriji grada. Kada je reč o sopstvenim investicijama, počeli su radovi na rekonstrukciji studija M i na izgradnji muzeja 2021. U toku su intenzivni radovi koji će biti završeni do oktobra ili najkasnije do novembra, kada je reč o Kamenici 3. Mi ćemo narednih 2 do 3 nedelje opredeliti neophodna finansijska sredstva za opremanje Kamenice 3 u iznosu od 700 miliona dinara, što znači da će Kamenica 3, praktično rečeno, sva tri instituta sa novom opremom, novom laboratorijom i sa po 16 dvokrevetnih soba za sva tri instituta, prema našem planu profunkcionisati u, dakle, punom kapacitetu negde od marta ili aprila sledeće godine. U toku su radovi i na rekonstrukciji Kamenice 1. Pripremamo projektnu dokumentaciju za izgradnju parking garaže, kapaciteta 400 mesta u kompleksu instituta, i za završno uređenje instituta koje će početi, kompleksa instituta, saobraćajnice, rasveta, hortikultura, to će početi naredne godine. Radimo i druge projekte, ali ja sam ova dva velika izdvojio. Pripremamo se za zajedničkim snagama za izgradnju sportske hale, fenomenalan, fantastičan projekat, arhitektonski izuzetan, izgradnja sportske sale ovde na Telepu, od 3 km odavde, na, dakle, u dvorištu škole, gimnazije Laza Kostić. Počet ćemo, nadam se, tokom godine i novu školu sopstvenim sredstvima u dvorištu škole Miloš Crnjanski. Ima dosta, dakle, zajedničkog posla. Ponosan sam što smo uspeli da ne mali novac izdvojimo za Novi Sad. Ranije, ne znam da ste primetili, ja sam objavio na Instagramu, možda sam više o tome trebao da govorim, dok je bio naš uvaženi profesor Bojan Pajtić, koji je izuzetno, ima saznanja iz svih oblasti, deli nam lekcije po svim osnovama. E, on je za vreme svoje vladavine ili za vreme svog upravljanja pokrajinskom administracijom ukupno izdvojio negde oko 500 miliona dinara za grad Novi Sad. Dok sam ja bio tu, od 2016. do danas, pokrajinska administracija izdvojila preko 5 milijardi za zajedničke i posebne investicije koje je realizovala na teritoriji grada. To dovoljno govori, ne treba nikakva kritika, priča, teorija, ubeđivanje. Mislim da cifre sve pokazuju i da je upoređivanjem cifara svakome sve jasno.